Furi, tako vam zovu. Tako, da. Je to Furi od Furioznog ili nešto da. Drugo? Nadimak, nadimak od oca. Od oca? Ne znam, nije da. Nišlija, komšija. Tako je. Neću da vas pitam da li nešto znate o Pirotu, znate sigurno. Naravno da znam Pirot. Kao grad igrali smo ovde, ovaj, kako se zove, kroz razne nivoje i rangove takmičenja smo se sretali. Drago mi je da sam član Košarkaške lige Srbije, drago mi je da sam tu, to je to. Kad su te zvali, šta si rekao, si razmišljao ili prihvatio, ti si došao sad iz Slovačka? Ne, prošle godine sam bio u Slovačku. Da, ovaj, kako se zove, naravno da sam razmišljao kako se zove, ali eto, neke moje ambicije s ambicijama kluba su se našle i tako sam odlučio da potpišem za KKB. Dobro, ti si večeras prvi put, ne mogu te pitam za bilo kakav utisak, ali znaš, pratiš, naravno, dobro naravno. Smo startovali, zastali, sad očekujemo i tvoju pomoć. Dobro, mislim, zastali, mislim da je samo, kako se zove, ova protiv Korubare zadnja utakmica na jednu loptu je odlučivala, yes. Znači ne bi bilo nezasluženo i da je Piro dobio tu utakmicu, ali bože moj, to je sport, to je košarka, idemo dalje i to tako je to. Tako je, bit će vremena, ima mnogo utakmica. Naravno, naravno. Dobro došao u Piro. Hvala. Srećno. Hvala.